Ja gledam što da bude neka veća zebancija, ali poštujte i vi nas. Ako se mi međusobno poštujemo, opet smo mi 7 godina, ja sam 7 godina ovdje, ja sam ovdje ostavio, ja sam ovdje, ljudi, vi kad bi znali, znači, ali samo voljom, ne kažem da ste vi, da imate, da vas generalno treba da boli kurac, ali kad dođe igrač iz Bordoa u PSG i dođe kod Mesija ili ne znam ko igra u Mesiji, nećemo reći konjima jedna. Pa s obzirom da si čutao dok su Miljanu tu razlačili i objašnjavali kako je zamenljiva i kako će i šutirati i šutnuti iz reality, da su je našli zamen Uroša. Po čemu si ti tu ostavio neki dublji trag od Miljane? Osim što si zagovno svoj život. Šta, sad si sad izgladio? Zato što imaš ženu koja je žena kao Bate Živojinovića. Bate Živojinović je glumac, najpoznatiji, jedan od najpoznatijih glumaca bivše Jugoslavije, koji je dolazio, kad god je dolazio emisiju, voditelja koji ga nije sa sprdnjom pitao o njegovoj ženi. Kako si je naučio da ne veruje svojim očima? To je bilo jedno od pitanja. Čovjek se sa sprdnjom obraćao, sa sprdnjom je pričao o voditeljima, o svojoj sobstvenoj rođenoj ženi. Ja se sjećam da je neko dete pitalo, a kako on njegovoj deci ne smeta da je otac ovako priča o njihovoj mami. Znači, to je bila opšta sprdačina jednog švalera kome je žena praštala sve. I onda, ono, pod stare dane, odveo je pred oltar, znači, žena gutala. Za to vreme, čitav njen život, oni su se posmevali toj ženi. Njen muž, dakle, i cela sredina. Poenta je u tome da je ta žena, verovatno, uživala u tome što je njen muž bio poznat i na konto toga ona je sama sebi dizala cenu. Iako za to osnova nije imala. Ali mora da ima neku takvu vijugu pa da pristane na muževu prevaru. Takva je tvoja žena. Ima takve žena. Možeš da je varaš, možeš da radiš šta god hoćeš. Ona će biti tu i čekat će tebe. I sad, pošto si ti siguran i vratio se na staro, na tu sigurnost žena, dete, ti sada ovako obesno nastupaš. Kada te je Maja Izola iscipela i kada te je vratila na dno, tada si bio jako nesiguran. I nisi ovako nikome držao predavanje. Niti si smatrao da si Messi.